A, da, da, dojte njima, ima lecio, ne, ne. Dobri golu i devošicu nekako. Da pevaju, ona je prt, prt, prt. Pa ja numem da pevam, ja sam sopranje. Ja mislim da mi je Saša popat prije dobro. Hoj, zvezde, granda ti ne kine. Evo će radit će da ti sredi. Ej, 35. Za security tamo. Ja bih voleo da ostanu 35, ali ne može. Uuu, kam nam da se vrati. Eto! Kad imaš 53 godine. Ajde, nemoj da ti ostavljaju 30. Pa kad ovo do 50. Ajde, sada, ajde sada vidio novo. Čekaj. Ja imam podrži me na govor, pre nemoj što dune. Ajde, čekaj. Sam čekaj. Ajde, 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 može. Dobro. Ej, ej. Daj malo kažem nešto. Hvala vam što ste došli. Drago mi je što ste tu. Hvala vam. Ako što ste došli. Opustite se, uživajte. Je tako čega? Bolje tako da. Ne mi ti. Evo, a ja ću da kažem, ja ne ću da kažem, mogu li ja? Divan dan. Što misliš, ajde? Ajde pa. Porasto ti kako ti te. Uživajte, opustite se, mezite i... Moje strane, to je to. Srećan rođendan! Ajde, pusti muziku, a bez muziku ništa. Dobro. Tanja, seći tortu, ja ću tortu za meni, ja nisam gladan, hoću tortu. To se kad ste u redu. Nemoj se briti sad. Uzmi to vetu. Uzmi to rekli oko pet. Ma šta sam vaj sad? Da nas Bog čuva, to govori. Najbitnije. Živi, zdravi, živi. Živi, živi. Živi, živi. Živi, živi. Ne. Gorene. Pa žive, bre. Žive, sve, izvini. Ja mislim, nema. Živi, zdravi, zdravi.